A da li su tu bila umešana i neka druga krivična dela osim tog stavljanja u promet, što se kaže? Kako misliš, Da, da li si počinio ti lično ne, neka druga krivična dela? verovalno je, ja nikada u životu ni za šta nisam, vidi, ja sam hapšen za, ne znam ja, neke tuče, gde sam se našao, ili vamo ili namo, ali, iza još neke gluposti, ali nikad nisam bio krivično gonjen, osuđivan, proveden, brate, par sati u stanici i ajmo, razumeš? Kapiraš? Nikad nisam, ono, ozbiljnije nešto nekom uradio, nisam nikom naudio ništa, razumeš? Gledao sam samo striktno da zaradim pare, ne da mafijam, ko što svi, razumeš, uzmu robu i odmah se ugasu, te bra. Razumeš, odmah su Scarface, znaš? Tako razmišljaju, razumeš? Dok ja nisam bio, ja sam bio šmekerista, šmekerista, vamo namo, gledao sam samo da sam nevidljiv u tom fazonu, razumeš? I da zaradim pare. Nije me interesovalo. Ja sam se kretao među ozbiljnim glavama, ozbiljnim kriminalcima, ono, ali nisam bio u tom fazonu. Jel bi pomenuo neke od ozbiljnijih? Pa, ne bi stvarno da pominjem. Ne bi mi bilo drago da spomenem, razumeš? Znaš, ne bi mi bilo baš drago da ih spomenem. Dobro, pošto nisi mislio na sad aktuelne, nego na neke iz pređašnjih vremena, ni to. Pa, ne bi baš. Dobro, nema nikakvih problema. Kaži mi kako je izgledao tvoj put u toj hijerarhiji? Krenuo si, kažeš, od malog, pa kako si išao ka gore? Kako se miša ka gore? Pa pazi, znaš kako, u kraju uvijek imaš ono, da kažeš, kogoda ti nisi, nikom se, ne znam ja, ne mangupiraš, ne praviš gluposti, ništa, uvijek imaš ljudi koji su i ljubomorni na tebe i ono, i hoće na neki način da te, kad vide da grmiš, razumeš, da imaš para, da radiš šta hoćeš, vamo, namo, razumeš, jako je bitno, ti bukvalno ne možeš sam. Sem ako nisi tu sad pucač neki, razumeš, ovo ono, ali tako napraviš sebi robiju vrlo brzo, razumeš? I ne možeš tako ti. Ja sam imao, razumeš, čoveka koji je bio bog i batina. Znači to je to, kako on kaže, tako je. Zato ja nisam imao problema da u kraju napredujem najozbiljnije, gde su bukvalno, u jednom trenutku, malte ne, sad da kažem, svi živi ljudi uzimali od mene. Razumeš? Tako da sam dostigo vrhunac taj, da se ja više uopšte ništa ne cimam, da se svi drugi ljudi cimaju za mene, da ja sedim i da ono, mi donose pare. Retko kad se ja i cimam, samo nekad kad neki ljudi ne veruju, prosto hoće samo meni veruju, tad se ja istimam. Ali urod sam baš da kažeš ozbiljno.